mi nažalost ne vidimo da se odmakao projekat o zakonu o finansiranju sa mrtve tačke. Formirana je još pre nekoliko meseci grupa gde su korektno uvršteni ljudi koje smo mi predložili, međutim nije ona održavala ni jednu sednicu. Ja se nadam da će se to dogoditi u krajnjoj liniji. To jeste na neki način naša evropska obaveza da uokvirimo ono što je ustavom i zakonima definisano.